novembar 2024. godine. Pad nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Smrt 15 ljudi. Šok, tuga i bes među građankama i građanima Srbije. Počinju protesti. Čitava zemlja svakoga dana zastaje u 11:52 da tišinom oda poštu onima koji su stradali baš u to vreme. 22. novembar. Blokada bulevara kod Fakulteta dramskih umetnosti. Studenti FDU fizički su napadnuti. Ispostavit će se od strane funkcionera vladajuće Srpske napredne stranke. 25. novembar. Studenti FDU počinju blokadu svog fakulteta, zahtevajući krivične prijave protiv napadača. I tako, početkom decembra, počinje lančana reakcija. Jedan za drugim bude se gotovo svi fakulteti svih univerziteta u zemlji. Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac. Počinju studentske blokade. Ok, ovako ćemo da radimo, pošto imamo ovdje jednog studenta koji se opire, neće da daje izjavu. Pa plašim se ovih, kako se zove... Čega se plašiš? Pa prete nam sa svih strana, pojavljujemo se, kako se zove, na internetu, iskaču stranice, studenti i strani plaćenici, ovo ono. Nije valjda da se plašite i batinaša što on dolazi da vreme? Ne, batinaša ne, njih očekujemo nikako da dođu, kako se zove, mi smo svi mladi, zdravi, pravi, jaki, kako se zove, ali... I kakav je onda osjećaj kad dođeš ovde? Jednostavno, stvarno lepo osjećaj, stvarno, nevjerojatno je konačno imam neki osjećaj da se svi mladi su se koliko toliko organizovali to u celoj zemlji i mislim to je, osjeća se, pod jedan osjeća se veliko dostojanstvo kada svi dođu i drže tih 15 minuta tišine, ali van toga ono što mediji i ostali ne vide šta se dešava na našim plenumima, unutar fakulteta, unutar radnih grupa. Ja sam ovdje da podržim mirne blokade koji su zapravo protiv, da kažem, trenutnog režima koji se dešava u Srbiji i svih stvari koje su nam se desilo u poslednjih 10 godina, koje su trenutno prouzrokovane nesrećom koja se desila u Novom Sadu, koja je bila okidač za ovako velike proteste širom Srbije i Beograda. Bilo je i ranije nekih raznih tragedija, situacija, protesta, ali moj utisak da nikada nije bilo ovakvog jedinstva među studentima. Jel sam u pravu? Pa za ovo koliko ja pamtim, dakle u poslednjih recimo 20 godina, mislim da da. Sad bile su tu priče šta je bilo 90-ih, šta je bilo 60-ih, možda čak i 2000-ih, ali ja znam da smo imali na ovom fakultetu protest protiv povećanja školarina pre 2 godine i delovalo je mnogo manje ozbiljno nego ovo sad. I mnogo manje jedinstveno na nivou svih fakulteta. Nismo očekivali da se toliko i drugi narod probudi, da kažem druge generacije, što se desilo. Ne sputavaju nas nigde, jedino malo u saobraćaju što ti ostali se bune, ali u suštini stvarno nismo očekivali da toliko ljudi stane iza nas, što se zapravo desilo. Mislim, mi smo studenti, budući akademski građani i hoćemo da damo takav utisak javnosti. Nismo ovde, niti smo plaćeni, niti išta, mi smo stvarno ovde, jedini motiv je ljubav prema našoj zemlji i želimo ovde da ostanemo, želimo da mi ovde živimo nekim lepim životima, da naša, daj Bože, sutra deca žive u nekoj normalnoj, lepoj zemlji, kako nisu živjeli naši roditelji i mi, nego nekoj novoj, lepoj Srbiji, tako da, eto, zato smo svi tu. Si li ponosan na svoju generaciju? Pa počinjem da budem. Nisam bio od uvek, ali polako počinjem da budem i jako mi je drago da sam deo svega ovoga. A mogu i ja da lupim klapu? Može ako želiš, ajde. Okej. Akcija. Studentska klapa, prvi put. Šta je u stvari bila inicijalna kapisla da do svega dođe? Šta je bio tvoj lični motiv da se uključiš i da kažeš idemo sad iz kuće i ostaću na fakultetu neko vreme? Pa, inicijalna kapisla je bilo nasilje nad studentima. Mislim da ne smemo da izgubimo kompas, da nikada ne sme da dođe do gušenja akademske svesti. I to je bilo povod za pokretanje svega ovoga, a naravno da su se nekako uzroci gomilali vremenom u smislu mislim, ne znam, taj budžet... Fakulteta dramskih umetnosti koji su pretučeni faktički. Da, ali nije se to samo desilo na Fakultetu dramskih umetnosti, to se desilo i na FPN-u, to se dešava ispred elektrotehničkih fakulteta svaki dan na 15-minutnim blokadama. Tako da mislim da je to neka kolektivna bolest, da se guši akademska svest i mislim, evo, moj lični stav je da sam ja već 2 godine na ulici i već 2 godine se borim za nešto u što verujem i niko na ulici nas ne prepoznaje. Znači, ni država, ni vlast. Dobijamo komentare da smo lažni studenti.
ne prepoznaju nas kao inicijatore promjene u društvu i onda samo imamo neku potrebu da nas jedna institucija prepozna. To je rekla i jedna od koleginica na fakultetu, mi smo deca razočaranih roditelja i ta nekako rečenica mi je uvek u glavi da je i naša generacija dosta dugo bila razočarana i ućutkavana kao nemojte, može i gore, i mislim da smo trenutno došli u situaciju da ne može gore od ovoga. I da su se i zato studenti probudili. Ja vidim jako mnogo novih lica, jako mnogo mladih, ambicioznih ljudi koji imaju jako kvalitetan rezon i koje je teško izmanipulisati, na što sam jako ponosna. Mislim, deliti biti kolega s takvim ljudima je velika čast. Do sredine decembra skoro 60 fakulteta bilo je u blokadi. Priključio se i veliki broj srednjih škola, a studentima i đacima podršku su pružili nastavnici i profesori, kao i brojne javne ličnosti. Nastavilo se sa obustavom nastave, organizovanjem plenuma i protestima, i to veoma masovnim. Studenti i dalje insistiraju na ispunjenju svojih zahteva, koji između ostalog podrazumevaju objavljivanje kompletne dokumentacije o rekonstrukciji železničke stanice, podnošenje krivičnih prijava protiv napadača na njih i odbacivanje optužbi protiv uhapšenih i privedenih na protestima. Vlast nastavlja da tvrdi da je sve zahteve ispunila. Za to vreme na fakultetima se nastava ne nastavlja, ali se nastavlja život. Ćao Lazar. Ja sam Marko. Drago mi je. Ti si nam danas, tako, vodič. Apsolutno. Ja ću danas malo pokazati kakva je ovdje situacija, šta mi radimo. Kako se živi na fakultetu ovih dana? Apsolutno. Možemo samo da vidimo šta se dešava i sve. Znači, dakle ovako, naš je ovdje pristup, odnosno ulaz fakulteta, da možemo odmah da primetimo kakva je situacija i atmosfera. Dakle, imamo redara neki koji nam čuvaju ulaz, koji prosto malo kontrolišu šta se dešava u celoj zgradi. Pošto se u ovoj zgradi nalaze 3 fakulteta. I svi smo generalno kao tokom studiranja, dok se ova situacija nije desila, svi smo bili nekako odvojeni. I sada, kao u toku ove blokade, sve se nekako spaja. I samo smo videli kako ovo može da drugačije radi i funkcioniše tokom ove blokade. Hajde da vidimo kako funkcioniše. Evo, i krenut ćemo gore. Prikazat ćemo vam kako je generalno prvi utisak kada se popnete ovdje u centar, sam centar cijelog tehničkog fakulteta. Svi u blokade. Da. Evo, mislim, stvarno, gde god da stanete, gde god da pogledate, svuda imate nešto da pročitate. Ovo je inače verovatno neki kabinet, ili tako? Za šta? Trenutno je kabinet za rad, a inače je samo jedna od sala u kojoj se održava nastava. I ovde vam je i za kuvanje kafe ili za šta vam služi ova prostorija? Ovo je u stvari za sve, ovo je nekad... Sala za užinu. Sala za užinu. Sala za užinu. Pošto je glavna menza dole na elektrotehničkom fakultetu, ovdje je samo naš snack prostor. Kako vam u stvari prolaze dani? Radno. Radno? Ali nije on dosadno, to je očigledno. Ne, nije. Mislim, to što nema nastave, to ne znači da smo sada na raspustu, zato što pokušavamo da sami i zajedno u saradnji sa našim kolegama ispunimo sve one obaveze koje bismo imali regularno. Zbog toga što stvarno nismo ovo napravili iz hira, iz neke želje za neradom. Mi hoćemo da nastavimo svoje obrazovanje, ali hoćemo samo da potvrdimo da kada se ono završi, kada dobijemo svoje diplome, da ćemo zadržati svoj stručni integritet, a i ljudski. Integritet očigledno imate, jer imate sve drugo što vam treba ovde ovih dana, u smislu kafa, dušeka, ćebadi. Kako izgleda stvari život u sred decembra na fakultetu u Beogradu? Pa kada nas je puno, nije problem, jer međusobno pomažemo jedni drugima. Dobijamo i donacije od starih kolega, alumnista, pomažu nam i asistenti i saradnici, tako da nema ničega što nam fali. Čekamo samo da se ispune zahtevi. Netipični studentski dani, kako provodite vreme? Lepo, malo se igramo, malo učimo i tako, uglavnom podelimo neko vreme, nekom
ulađem nešto, treba neka pomoć. Pa sad ima baš čar, baš studentski neki život. Mi učimo dosta, ali kao možemo da se iskombinamo, da se malo i družimo ovako. I koliko provedete u stvari vremena ovde dnevno? Pa ceo dan. Da, baš ono. Obično blokade, one što počinje u 11:52 do 10 uveče smo ovde. Provodimo 14 sati na fakultetu i mislim da dosta ljudi koji provodi toliko vremena se umori u nekom trenutku. Mora malo da se opruži čovjek, tako da. Su nam ljudi donirali zapravo baš dosta dušeka, imamo tamo kutije, ne znam koliko se vidi i eto, krenuli smo da naduvavamo. Prošle nedelje su nam još donirali, samo nismo krenuli da ih naduvavamo i evo sad smo odlučili da je već potrebno vreme za odmor jer smo svi baš izmoreni. Sfera što se tiče studenta veoma opuštena. Nekako mislim da se svi osjećamo kao da nam je ovo postao neki drugi dom tokom blokada. Prosto većina ljudi koji dođe ovde na svoje fakultete promijenio se totalno kao ovaj režim rada. Vi dođete ovde ujutru, popodne, na plenum, sednete, slušate, komunicirate s ljudima, nastavite u ranim grupama ili prosto da možda da radite nešto za fakultet ili slično. Prosto nekako kao koliko smo često ovde, totalno se promijenila taj moment rada. Nije više kao doćete na predavanje, ok, ajde idemo odmah da završim, idemo da završimo neke druge stvari napolju, ne nekako kao samo ostanemo ovde i uživamo. Stvarno kuća? Da. Sad stvarno živite to? Apsolutno, da. Ovo je sad stvarno vaš dom. Vjerojatno će vam se promeniti i budući odnos prema fakultetu nakon ovoga mnogo, da? Pa ne, stvarno kao generalno u životu, kao prvi put, makar meni kao nekom studentu, osetio se kolektiv. Osetio se kolektiv ne samo na našem fakultetu kao fakultetu, nego u celoj zgradi, samo da vi imate tu neku dnevnu rutinu da, ok, mi imamo nešto, radimo dole, kada se spustimo dole do ETF-a, na primjer, da porazgovaramo s ljudima, ok, ajde idemo da porazgovaramo sa drugim ljudima. I uvek je samo kao toliko dinamično okruženje da vi malo čujete neku drugu informaciju, pomonite ovde, jurite dole, idete gore, kao stvarno veoma je zadovoljavajuće. Osjećate se kao da ste nešto učinili za generalno, da li za ovaj fakultet, da li za ovu zajednicu ili slično. U samom početku kako je počela zapravo blokada i naš prvi vid nekog bunta je bio taj da su preko svake sale je bila zalepljena crna izoler traka i time smo, na taj način smo ograničili i pokazali da obustavljamo nastavu na neki naš način i niko nije imao pristup tim prostorijama. Sada su te sale otvorene jer su studenti jako vredni i vole da rade, pa nemamo više X-eve. Blokadni program i u blokadnom programu u suštini se odvijaju razne aktivnosti. Recimo u blokadnom programu se prave ovi transparenti. Da. Ovdje je čekajući metroa. Ovo mi je omiljeni, ovaj ekspodiraću. Trenutno je plenum u toku, trenutno su ljudi većina. Hoćemo tamo. Dobro, možemo dalje napred idemo. U suštini trenutno je plenum u toku i većina studenta sada se odlučuje o različitim i važnim odlukama koje da li je bitno za ovaj dan ili za dalje u narednom nekom periodu. I svi odlučuju, dakle skupi se vas koliko god da vas ima u tom momentu i svi donosite zajedno. Apsolutno, imamo ceo sistem koji je veoma prošao oko različitog menjanja i slično, gde ponovo smo tako nekako usavršili da prosto kao kada dođemo imamo predloge, odluke, ljude koji održavaju, koji moderiraju, koji prosto održavaju red. Ili imaš utisak da je ovo što se dešava ovih dana sa vašim blokadama, da je to nekako generacijska stvar? I baš sam vidio negde podatak to, studentske demonstracije 68. pa onda za 28 godina 96. pa sada ponovno 28 godina 2024. Tako da ima nešto generacijski u tome. Pa mislim da u cijeloj zgradi postoji taj neki duh vremena koji se prenosi sa generacije na generaciju. I to nije samo nešto što se tiče samih blokada ili bilo kakvih restrikcija,
To je i prenošenje znanja sa generacije na generaciju po pitanju i samih protesta i samih blokada i znanja generalno o stvarima koje nas uče profesori, kao i pitanja naše struke koje su vezana za cijelo ovo dešavanje sada, pa i tada koje se dešavalo. Tako da taj neki duh vremena je održan u svakom pogledu i u svim segmentima koji su oko nas. Svako je slobodan, svako može da uđe, da se priključi, da vidi. Kao uopšte nemamo mi neke lidere i nešto slično. Veoma je cijela, kako kažem, struktura ljudi je prosto tako da mi nema neke hijerarhije da idu do gore. Ne, svi su ravni, svi su jednaki. Svi koji smo u blokadi trenutno živimo od dana do dana. Ne možemo baš da predvidimo budućnost, niti da predvidimo kada će se blokade završiti. I baš zato je nekako i ovo zajedništvo koje smo stvorili dobro da prebrodimo taj neizvestan period u kom se svi trenutno nalazimo, jer niko od nas ne zna kada će biti ispiti, kolokvijumi i mislim da smo svi zabrinuti kako će izgledati dalje i semestar i akademska godina. Ta podrška koja dolazi iz inostranstva možda u ovom trenutku i nešto što nas najviše pokreće, jer se naš glas se daleko čuje u ovom trenutku i to nam svima mnogo znači, jer znamo da i ti ljudi koji su otišli zbog nekih promjena koje se dešavaju u našoj zemlji su i dalje tu i možda bi želeli da se vrate u našu zemlju ako mi uspemo da ispunimo naše zahteve. Drago nam je zato što smo vratili veru ljudima u promjene i u mogućnost toga da mladi ljudi mogu da menjaju i svet, i Srbiju i bilo šta što oni žele. Postoji jedna reč koja prati cijelo ovo dešavanje, to je neizdrž. I taj neizdrž je eksplodirao. Studenti, srednjoškolci i građani koji ih podržavaju bili su česta meta provokatora i napadača tokom blokada saobraćaja, odnosno tokom akcije Zastani Srbijo. Mnogi su pretučeni, gaženi automobilima uz obavezne pretnje. Pretila je i sama vlast. Od predsjednika Srbije, Aleksandra Vučića, čuli smo da bi, kad bi hteo, na njih mogao da izvede kobre i sve ih razbaca. Ali glavne junake ove priče to nije zastrašilo. Šta više? Rezultat 100.000 ljudi okupljenih 22. decembra na Trgu Slavija u Beogradu.